biznis i lično nema ništa jedno sa drugim. Negativnu povratnu informaciju doživljavam kao nešto najvrednije za svoj lični napredak, čak i više nego pozitivno. I izuzetno cenim kada mi kolege skrenu pažnju da sam pogrešila ili da treba da poradim na nekim svojim veštinama i segmentima. Što se tiče negativnih kritika i generalno negativnih feedbacka, trudim se da to uvek iskoristim kao priliku za dalji razvoj i da uopšte ne uključujem nikakvu emociju kada dobijem neki negativan feedback ili kritiku. Trudim se da nekako se izopštim, posmatram to iz neke treće perspektive, analiziram onako objektivno i bez emocija i da izvučem neku, da kažem, pouku za sebe. Smatram da sve te negativne sugestije treba da konvertujemo u nešto pozitivno i da nam one daju informaciju zapravo na čemu treba raditi dodatno, u čemu se usavršavati, da kada se u budućnosti sretnemo sa nekim većim izazovom, da možemo lakše da ga prevaziđemo. Nikada nemojte da doživljavate lično negativne komentare o biznisu. Ništa nije lično. Mi smo imali iskustva sa jako negativnim komentarima, da sam mislio da je saradnja potpuno mrtva sa potencijalnim partnerima. Nakon 10 dana mi smo bili najbolji prijatelji i biznis partneri. Znači, biznis i lično nema ništa jedno sa drugim i to morate da odvojite.